I dobar dan narode, kao što vidite danas se utrkujemo sa motorima. A da vidimo hoće li imati sreće da danas pobedimo. Krećemo sa vožnjom. Ja uvijek vodim, ali ne do kraja. Jel, uvijek mi nešto zezne, pa ja sad sam prvi, ali neće biti dugo prvi. Ovo je mi jedan za petama već. Evo vidiš, ovo mi zezne i onda sam zajebao stvar. Sad sam peti. Ali kako god neću ni današnju trku da osvojim. Još, viš, ovo mi zezni gotovo, sad sam izgubio. 12 sam, nema tu šanse, ja sam gubitnik već. Žurim. Znači prečiti vatan. Ovo mi je zeznulo, izgubio sam. Nemam sreće ni u čemu. Tako, srednji prst. Pa da vidiš kako ide. Eto, srušio me Mamilton. Kalabajersku. Dokot, ala. Ništa, u današnjem trku sam izgubio. 18 sam, neće biti prvi 100%. Mada nikad ne recite nikad, ali opet, ko što vidim, neće biti ni prvi ni zadnji. Moramo malo i kočiti. Uspori me dosta kad dođem na travu. U peti sam, čovječe. Peti, ali ne zadugo. Šta sam, nisam zadugo peti. Joj. Sletio sam sa puta. Leti mašina ljuta. A neki je se razbio pošteno, a?
11 sam. Tako, sad sam sjebao i nekog drugog. Vi ćete mene i ja su vas, tako. Pa se kuć. Marš. Marš. Debilčino jedno. Ala. Beži od mene dalje, ali ma vidio. Može mi srednji prst pokazivati. Pa koji je on tu? Da mi srednji prst pokazuje, a? Opa, šta on misli, šta je on tu? Wow, 12 sam. Ne, joj. Opa, bato. 18. Opa, bato. Idemo dalje. Dalje. Ma ne damo se, brate moj. Samo što mi ovo mi dosta uspori, ovo kočenje i ovo sranje. Vidi, ovo me će gurat. Vidi ti njega. Ovo bi mi ne guro sa staze. Neš, majko. Znači, borba do kraja ide. Kako se kaže, nije važno pobediti, izgubiti, važno je učestvovati. A šta bude da bude? Mislim, to je moj moto. A peti se, wow. A šta bude da bude? Idemo. O, vlasno se sramno. Zgužio sam se. Idemo. O, sam ga smljeo, brate, dvojice od jedan put. I to je bilo, to bi bilo to ljudi što se tiče ove igrice. Ako vam se svidio video, lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se u sljedećem klipu.